I da nastavimo sa našim temama, sa pitanjem ko vas je ovih dana pozvao i upitao za zdravlje? Ako ne za zdravlje, možda su vas pitali za političko opredeljenje, jer to tako ide, uglavnom pred izbore. Već godinama se nas zove, kuca, deli promo materijal. Iskustvo je očigledno pokazalo toj stranci da neke navike, makar bile protivzakonite, ne bi trebalo menjati. Rat u Izraelu i sukob u Banjskoj, to su teme o kojima se u javnosti prethodnih dana najviše govorilo i jesmo li zbog toga zaboravili na najavljene izbore i na rad parlamenta? Skupštinu sigurno nismo, jer sednica još uvek nije ni zakazana, iako je redovno jesenje zasedanje počelo prvog radnog dana u oktobru. A Tužilaštvo za organizovani kriminal je zatražilo redakcije KRIK-a audio snimak na kome se čuje žandarm Nenad Vučković Vučko, kako po pisanju ovog portala. Naša zemlja je prva zemlja u Evropi prema broju masovnih ubistava u prethodnih 10 godina. To je pokazalo istraživanje Evropskog centra za mir i razvoj. Iako ovoj statistici nisu doprinela samo ubistva u Ribnikaru i u okolini Mladenovca, te dve velike tragedije su zbog mnogo toga jedinstvene. One se ukrštaju i čine jedinstvenu tragediju čitavog našeg društva i brojnih porodica žrtava. Međutim, baš one same su našle način da se povežu. Da uradimo da se više ne ponovi. Ja verujem da su ljudi zato bili na ulici. Zato sam ja bio sami da se pobrinemo za to i onda su ljudi izašli na ulicu. A je li bi drugačija reakcija nanela čujemo ove informacije o praktično najavljenom zastoju tih 45.000? Na taj sektor rat, tako kaže njihov politički rat. A u ovom konkretnom slučaju mislim da je Evropska unija konačno rešila, mislim nije dobro čuo ili nije dobro razumeo. Da pojasnimo. Ako nema platnog prometa, onda svaki promet, on je de facto, on je dogovoren. Mi nismo države. I ovo je ukratko naš život poslednjih dana u našoj kancelariji. Playlista, analiza svake reči. Svake reči, svakog stiha izgleda kao da je nismo ni čuli 10 godina. Ovoliko koliko smo čekali da objavi novi album, ali evo najzad smo ga dočekali i sad ne znam da li je vama uopšte to verovatno i da li ste svesni toga u godini kada Marija Šerifović slavi 20 godina svoje karijere. Da li ste osjetski van kancelarijski poslednjih dana, ali to ide... Evo čujem, prvenstveno... Slušaju, naravno. Ovaj emotivni me najpre zanima. Je li imaš ti utisak da ti si onako stavila svoje srce? Izađem na scenu i kada turneja počne. Tako da to je i ta razmena, i ta ljubav, i ta magija koja se... Kako je malo u glavom neprijatno. Nije. Kad Marija Šerifović kaže moglo je bolje, onda neko mlad kao Boris Subotić, mi smo sad pred početak ovog gostovanja, ja sam proverio još jednom sa tobom. Da, meni je Vilica pala. Vilica mi je pala jer zato što... Pa dobro, neću da vam kažem. Ne mogu, ne smem. Pa dobro. Tući će me. Ako biram, da kažem... Moramo da vidimo nego šta. Probajte. Vrlo jasno uputstvo si nam dala. Precizno. Precizno, ne može